ne gledajte informativni program, a ostalo se, sad ću reći ostalo, tamo. Gledajte televiziju Vijesti, bačite polo. Gledajte televiziju Hrvatske, bačite polo. Gledajte televiziju Srbije, bačite polo. Gledajte Kitchen 24 sata da naučite dobro da kuvate. Gledajte BBC Earth da bi naučili dobro da putujete, da bi se obrazovali informativni ovih.